Bio ovo naša novinarska profesionalna znatiželja da vam pokažemo kako je u 8 časova, u 20 časova ovde u velikom naselju, Tigrovom naselju ili naselju 7. juli. Dakle, bilo je u 8 malo aplauza, bilo je nešto kasnije u 8 i 5. Jeste da više ječe te šerpe, ali bilo je i tu manje nego što su nam danas slali u porukama. Spavati je bar. Kolega Ljubiša Stojanović je u Pazaru, vidjet ćemo kako je bilo tamo. Evo ga. Ovo je Tigrovo naselje. 20 časova i 15 minuta. Svaka čast radnicima komunalcu. Nema ulice kroz koju nisu prošli. Evo i ovde. Kako beše ono, tišina, pučina plava, spava prokladni, pada mrak, vrh hridi crne trne, zadnji rumeni zrak. Tišina. Ko voli tišinu, došao je njegovo vremena.